Zvoni mi alarm. Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i danas ću da odgovaram na neka čudna pitanja. Postoji tag na internetu koji kruži među youtuberkama i tu su neka čudna pitanja koja nikada niste pitali o nama, a možda vam odgovor bude bio interesantan i možda vas onako malo zanima ovaj video, tako da odlučila sam da uradim to, skinula sam sva pitanja i možemo da krenemo. Pre nego što započnem sa ovim videom, želim samo da odgovorim na jedno brzinsko pitanje. Pošto ja čitam gotovo sve komentare kako na Instagramu, tako i na YouTubeu, vidim da me gotovo svaka druga osoba pita šta mi je to crveno u oku, ta tačkica, šta to da im objasnim, vi ne znate. Mislim da me ništa nikada u životu niste pitali kao šta se to crveno nalazi u mom oku, tako da pre nego što pređem na ova standardna pitanja koja se nalaze u ovom tagu, prvo da vam odgovorim na to pitanje. Da li ste spremni da odgonetnem večitu misteriju, šalim se. U pitanju je mladež u oku. Znam da čudno zvuči, ali da, ja imam mladež u oku i jednostavno to izgleda crveno, ali je zapravo mladež, tako da eto. Rekla sam, nemojte više da me pitate, molim vas, nađite neko novo pitanje koje vas zanima. Krećemo. I da, ako vas zanima, ja to uopšte ne osjećam, bukvalno mi je osjećaj kao da nemam ništa, tako da nemojte da se brinete, to ne utiče na moj vid uopšte. Prvo pitanje glasi, da možeš imati večeru sa bilo koje tri osobe na planeti Zemlji, koja bi to osobe izabrala? Neću da računam osobe koje poznajem, već ću da računam na neke koje nisam upoznala i koje bih voljela i sa kojim bih voljela da provedem neko vreme. Tako da, ovo pitanje je interesantno, ima toliko ličnosti sa kojim bih voljela da sedim i razgovaram, ali to bi bile Selena Gomez, Zoela i... možda bih rekla Justin Bieber. Od ove tri osobe jedino sam onako baš zaluđena Zoelom, sa Justinom i Selenom nisam baš ono nekako najveći fan, ali bih voljela da sam onda večeram sa njima. Htjela sam da kažem da mi daju neke savete, ali sam se sjetila da zapravo ne znam da pevam i da muzička karijera propada, tako da ne da mi daje savete, ali jednostavno da pričam sa njima i da vidim jednostavno kakav je to njihov život i tako dalje. Justina sam već videla, ali nisam pričala sa njim. Iako smo bili u istom hotelu kada smo bili u Zagrebu na koncertu, ali da, tako blizu, tako daleko. Da možeš da unajmiš bilo kog glumca koji će da igra u filmu o tvom životu, kog glumca bi unajmila? To bi bila glumica pošto sam žensko. I unajmila bih Angelinu Jolie, ja nju obožavam. Mislim da je to prva poznata ličnost za koju sam ja uopšte saznala i nekako od malena gledam njene filmove, tako da... Bilo bi lepo da ona igra film o mom životu, ali prvo što se taj film vjerovatno nikada neće snimiti, drugo zašto bi Angelina Jolie snimala film o meni. Da možeš da izabereš bilo kog zamišljenog junaka da dovedeš u stvaran život, koga bi izabrala? Dilema je velika. Izabrala bih vjerovatno ili Clover iz Totally Spies. Ne. Ima toliko crtaća koje sam gledala kao mala i sad mi je najveća dilema koga bih izabrala. Volio bih ili nekog iz Pokemona, možda Asha ili brat Chloe. Moram da izaberem samo jednog. Apsolutno sada ne mogu da se setim nikoga, ali mislim da bih izabrala Clover iz Totally Spies. Da li spavaš sa otvorenim vratima od sobe ili sa zatvorenim vratima? Meni su vrata zatvorena. Jednostavno mi je lakše da tako spavam i tišina jer nekad legnem pre ukućena, tako da to spavam sa zatvorenim vratima sobe. Da možeš da budeš bilo koji junak iz crtanog filma koga bi izabrala, opet ja, Clover ili Chloe. Ovako sad ću da vam objasnim, Clover mi je cool zato što ona živi sa dve najbolje drugarice na Beverly Hillsu, ali opet ima mnogo cool zanimanje zato što je tajni agent i putuje po svetu stalno i rešava te zločine i nekako ima sve te sprave za rešavanje tih zločina. A Chloe iz Brat zato što opet nekako cool je život stalno s drugaricama, ima te lepe kuće, stalno šopinguju, žive na tim lepim mestima, uvek su srećne, imaju sve oko sebe i nekako život im je jednostavno lep. Ali dobro, to je svakako crtani film, ne bi tako bilo u stvarnom životu, ali ja kažem ono što zamišljam. I inače, moje djetinjstvo je prošlo gledajući ta dva crtana filma, tako da bile bih neka od njih dve. Koja je tvoja pesma nedelje? Moram da uđem u muziku da bih vam to rekla, ali već mislim da znam. Prvo ću da kažem top 3 pesme, a onda ću da kažem omiljenu. Prvo je Zayn i Taylor Swift, I Don't Wanna Live Forever. Druga je Julia Michaels, Issues. I treća je The Chainsmokers, Paris. Ako baš moram da kažem 4, onda je Ed Sheeran, Castle on the Hill. Ali ajde, top 3 ću samo. A od tih pesama koje sam navjela, najviše volim Chainsmokers, Paris. Tako da, ukoliko neko nije poslušao, šta radite sa svojim životima, svi kucajte Chainsmokers, Paris, ali posle ovog videa. Kada je posljednji put da si napisala nekome pismo?
pismo. Ja stalno pišem razglednice kada dam poklon i tako dalje, ali pismo kao pismo nisam napisala u godinama, ja mislim. Tako da mislim da bih mogla da napišem nekome pismo. Znate što bih ja voljela? Voljela bih da napišem pismo nekome od vas. Nažalost, neću moći svima da pošaljem, pošto vas je stvarno puno, ali ukoliko želite da vam pošaljem pismo, recite mi to preko direkta u Instagramu i ja ću da izaberem neke osobe. I pre nego što kažem, glavna stvar, nemojte da šaljete raznim profilima. Ja imam jedan jedini profil, a to je Jana Dacović. Link je u opisu profila, dakle nemojte slučajno da pošaljete svoje adrese ili tako nešto nekom drugom lažnom profilu, nego šaljite samo meni na moj profil koji je dakle glavni, možete, znate svi koji je to. I onda ću ja da izaberem par devojčici da vam napišem pismo, zato što kao što sam već rekla nisam pisala pismo godinama, a jako bih to voljela. Tako da je, baš se radujem da pišem nekome. Da li veruješ u duhove? Nekako ne znam u što da verujem. Ne mislim baš da sad duh ovdje šeta i gleda mene kako ja snimam, mada malo je jezivo kad pričam o tom, ok. Ali ne mislim da je on baš u mojoj sobi, ali mislim da na svijetu postoji tako nešto. Negde, u nekim državama, u nekim jezivim prostorima, da postoji nešto tako. Neke nadprirodne sile i ne znam, jednostavno verujem u to, ne znam iz kog razloga. Na čiji koncert bi želela da odeš? Jao! Iste sekunde sam rekla u sebi želela bih da odem na One Direction koncert, ali onda sam se setila da postoji Harry Styles i onda sam se setila da njega nisam stavila da bih želela da večeram sa njim kada sam birala tri osobe. To pitanje je već prošlo, ali zamenila bih Justina i Harija, čisto da se znam, ali već je prošlo. Uglavnom, hvala bih da odem na koncert One Directiona, ali znam da se to nikada neće desiti. Ja sam njihov fan u duši, bukvalno ih obožavam, ali iskreno, iskreno gledamo, nema šanse da oni ikada naprave koncert u Srbiji. Prvo što, ne znam da li će uopšte bilo gdje da naprave koncert jer su se kao grupa malo raspali, malo. A drugo što, jednostavno ne znam kakve su šanse da to baš naprave u Srbiji, ali eto, ogromno želim je njih da vidim i ja sam obećala sebi da ću do kraja života da ih upoznam. Sad, da li će to da bude sa 30, 40 ili 50 godina, ja nisam sigurna, ali upoznaću ih jednog dana. Treće pitanje je kada se voziš u autu, da li slušaš CD, radio ili ništa. Ili tapes, traku neku kao. Pošto ja još uvijek ne vozim, zapravo nemam dozvolu, vjerojatno ću da dobijem ove godine, nadam se da hoću. Ništa ne slušam, zapravo ne puštam ja, ali obično kad puštaju moji roditelji puste radio, ali najčešće ja stavim slušalice, jer nemam isti muzički ukus i ja pustim samo što hoću na telefonu i jednostavno slušam i tada! To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao i ukoliko jeste, lajkujte ga i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem snimku. Ćao!